Ja sam, kad sam pročitala otpusnu listu, ja sam se zgranula. Jer on mi je rekao kad se vratim da će da me operiše. U otpusnoj listi je napisao samo kontrola i dalje konsultacije. I rekao, što sad mi kaže jedno, sad priče drugo. I verujte da smo mi, da, moj komšija je otišao da sve to, tu dokumentaciju pre nego što krenem da sredi, da sanitet da me odveze u socijalno su se pobunili, rekli su mi za kontrolu ne dajemo sanitet. Ali srećom je bila neka dobra doktorka pa je rekla sad ću da pregledam kroz prste, jer on je objasnio da ja ne mogu da hodam, da ja ležim, da ne mogu ni da sednem, ko će da me preveze, mislim. U kom položaju ću ja da sednem i u autu? Znači ja ne mogu da sedim. Ja samo mogu da ležim. I onda je žena, eto tako bila je dobra žena i onda je ona čekirala to i sve su odobrili sanitet. I otišli smo tamo i pošao jedan moj drug kao pratnja, pošto nema ko. I onda su nas prozvali u ambulantu 9 i 10, on tamo radi, rade po dva doktora. I onda, dobar dan, šta je bilo? Ja sam mu rekla, doktor, ja sam slomila butnu kost, tu sam ležala kod vas. Vi ste rekli da zbog korone ne možete da me operišete, ali kad se vratim, da ćete da me operišete. I on, daj da vidim, onako ljutim To je tonom. taj doktor isti. Da. I ja mu dam otpusnu listu, šta je on čita, čita. Ovde ne piše operacija, ovde piše kontrola i dalje konsultacije. Pa rekao, dobro, ali vi ste mi tako rekli, mislim. Sao kažem, što ste se napisali drugačije, ipak ste trebali da mi kažete, znate šta, ja ću ipak da napišem kontrola, ali nisam siguran ili, mislim, da možda mi kažete jedno, a drugo da pišete. Mislim, ja, bez obzira što sam sama, imam hendikep, znači ja nisam, ja nemam mentalni hendikep, ja imam samo fizički hendikep. Znači, to je, znači, uskraćivanje informacije pacijentu, znači. I onda se on naljutio, jesi hodala, kaže, on je tamo napisao da ja hodam na štakama. Znači, videli ste kakav imam gips, kako ću ja na štakama da hodam. A vi ste A nepokretni. ja sam nepokretna. Jesi hodala na štakama? Rekao, nisam. Zašto nisi? A kako si hodala pre toga? Rekao, pre toga sam hodala na štakama, normalno, mislim se, zato što mi nije bila zlomljena noga. Pa kaže, pa trebala si. Što nisi? Pa rekao, doktore, gips mi je težak, kako ću ja da ustanem? Ne mogu ni da sednem. Treba dva čoveka da me dižu. Ne daj Bože, rekao, da padnem, da se povredim još više. Šta sam onda uradila? Dobro. Imaš ti neke snimke, ali sve tako nekako ljutito. Zato što sam mu ja rekla ono što, samo sam citirala njegove reči, šta je on meni rekao. Ništa drugo. Imaš i neke snimke. Rekao, ja kad sam bila ovde, vi ste mi, rekao, snimali karlicu i obe noge. Znači sve da vidi čovek šta je rađeno ranije. I dobro, on tamo uključio kompjuter, video je i onda je otišao, jedno 15 minuta ga nije bilo. I dolazi on i kaže, znaš šta da ti ja tebi kažem? Ovo nema nikada da zaraste. A ja onako gledam, rekao, pa šta onda, ne znam. Samo sam htjela da počnem da plačem. Mislim, uznemirila sam se kao, kakvo rešenje onda ima, je neko drugo rešenje. Ovo nema nikada zaraste, to će tako da ostane. Rekao, pa šta onda da radim? Pa ne znam, kaže, ništa. Pa rekao, onda rekli ste mi da može operacija. Operacija je rizična, teška je operacija, trebamo da ti vadimo koštanu srž, pa rekao dobro, i u drugim, kad su mi druge šipke stavljali, sigurno su mi vadili koštanu srž. Pa tu ćemo da ti stavimo, da zacementiramo, to mnogo nema da ti bude sigurno, da će to da ti drži kosti, da ti nema da ti polomiš. Ja ga gledam, pa to mogu da dođe infekcija, kaže. Da se inficira to. Pa da ti sečemo nogu. Ja, znači, u šoku, kaže moj drug, ja te gledam samo što nisi zaplakala. Ja rekao, doktore, pa šta onda, mislim, šta mi preporučujete, samo što nisam htjela da kažem. Znači, vi mi preporučujete da ja
ležim celog života u gipsu, mislim. Mora da postoji neki, neko rešenje. I pošto su dva doktora, pa ja, ta, on ne, ta, ta, ja ovako kako ležim, a on sedi tamo čak gde je televizor, znači daleko sedi, ja onda moram malo da povisim ton, mislim, ne čujem ga. Šta priča, jer ovaj doktor priča s drugim pacijentom. Ja sad kaže, tiše malo, tiše malo. Nemoj da vičete toliko. Pa rekao, ne čujem doktora. I onda on ustade i dođe do mene. A ja sam bila ponela torbu, jer sam se nadala da će da me ostavi, kao što mi je rekao. I on kaže, kakva je ova torba? Šta ima u torbi? Ruku ima stvari. Pa to li si se ti nadala, kaže, da će da ostaneš? On vama kaže. On meni kaže. To li si si nadala da će da ostaneš? Pa rekao, ne znam, ako treba, ne znam, mislim, ne znam šta da mu kažem. Rekao, vi ste mi tako rekli, ne znam, pa sad rekao, ako ne treba da ostane, mislim, ja zaista sebi ne dozvoljavam, znači, kulturna sam i vaspitana da ja ulazim u raspravku sa doktorom, mislim, od kojeg vam život zavisi. I jednostavno mi vaspitanje ne dozvoljava, ja nisam tako vaspitavana. Da ja sad u njemu nešto svašta nakažem. Mislim, to je ružno. Mada je doktor tu negde, možda par godina mlađi od mene. Znači, tu smo negde. Godine. I on kaže, a si gledala še ti televiziju? Rekao, gledam. Pa jesi čula za listu čekanja? Rekao, čula sam nešto, ali nisam obratila pažnju zato što sam mislila da je to lista čekanja za menjanje organa. To se mnogo čeka, i on kaže. E pa sad, sad su to uveli skoro, da nisu uveli, mi bi te odmah primili i odmah bi te operisali. Ali pošto su to uveli, mi ne možemo da te primimo, nego moraš na listu čekanja. A tu je bila neka baka koja je sedela, koja je čekala pregled posle mene. I ona kaže, doktore, ali znate šta, na TV-u kažu da se to mnogo ne čeka, da to ide brzo. I onda on pogleda onu babu onako, pa pogleda u mene, pa reče, drugo je televizija, drugo je stvarnost. Koliko dobro. Ništa. Otići ćeš kod sestre Snežane na odeljenje, ono je tu odmah odeljenje kod ambulante, da te stavi na listu čekanja, da mi uzme podatke, znači broj telefona mi je samo uzela mobilnog, da mi javi 2-3 dana ranije kad treba da me operišu i da bi pripremila dokumentaciju za ležanje u bolnici i sanitet, znači sve to što mi treba. I tako. Ništa, ajde, kaže, izvozite sledeći. I tako su me izvali na hodnik i ja samo što nisam počela da plačem. I onda je moj drug tamo pozvao tu sestru. Ona je došla, prepoznala me je i rekla je, Suzana, zdravo, kako si? I ja ju ispričam sve što mi je rekao doktor. Rekao, ja nisam dobro. Ja, sestro, ne znam šta ću sa svojim životom. Šta će da bude? Ona je napravila jednu jako tužnu facu. Nije znala žena šta da mi kaže. Samo me je tako tapšnula po ramenu i rekla je, ma bit će to sve dobro. Ne brini se. I onda mi je uzela broj telefona i rekla mi je, kaže, a može li pre nego što kreneš da uzmeš analizu krvi, mokraće sve? Ja kažem, sestro, kako mislite, vidite, ona je čak me i vozila dole kad su mi stavljali gips, znači. Rekao, kako mislite s ovim gipsom ja da idem, uzem krv, mokraću? I onda me ona pogledala i rekla, ništa, ne moraš, kad dođeš mi ćemo sve to da ti uradimo, ništa se ne sekira.